Htjela bih da vam kažem koliko su reči u našem jeziku vrlo bitne. Mi ne obraćamo više pažnje na njih. One su duboke. One su istorija, praistorija. One su snaga u nama neviđenih razmera snaga. Znate, našla sam jedan podatak, čudesan, težak podatak. Mi smo do 1840 i neke, zaboravila sam tačnu godinu, u celom srpstvu se slavio Đurđevdan, Đurđic, jer je to značajno. Ne Sveti Đorđe, to je novina. Reč đur znači sila božanska u vremenu, sila koja silazi oko Đurđevdana na zemlju da bi buj počeo da raste, da bi sve počelo da se umnožava. A đor je druga sila. To je sila batine. Đorda se kaže, uzmi đordu pa za ovcama. To je sila batine. I mi smo to primili. Zašto? 1840 i neke godine u Dubrovniku se održao jedan katolički sabor. Dubrovnik je tada bio srpski grad. I po nalogu pape naređeno je da svi katolički sveštenici krenu da naše sveštenike, naše vladike potkupljuju, tako je rečeno, i dati im je novac. Da se izmeni, da se reč Đurđevdan više ne čuje. Da se Đurđevdan ne slavi kao Đurđevdan, nego kao Sveti Đorđe. Ili što bi Grci rekli Georgije, da lomimo jezik. Kad imamo našu reč, božansku reč, đur. Znate, Vašar se zvao nekad u mom Homolju Panađur i sad stari govore Panađur. Zato što tamo ima svega i svačega, obilato, ogromno. Posle toga je krenulo prvo po Primorju i polako, mic po mic, i došlo se do Beograda, do istočne Srbije, mada istočna Srbija još uvek govori Đurđevdan. I sada to nije lepo kad kažete Đurđevdan ili kad kažete Sveti Đurađ, nego Sveti Đorđe. A ja vam kažem koja je razlika. Razlika je u sili, u snazi, u energiji koja se nosi. U klici je razlika. Jer klica jednog i drugog je različita. Ovo je sila batine, ono je sila božanska, bez koje ne možemo da opstanemo, ni mi, ni planeta. Znate, htjela bih, ako muškarci budu želeli da nauče jednu pesmu od mene, pesmu o našoj zastavi, koja je prelepa. I ona govori o Đurđu, Vojvodi. Jer Sveti Đurađ, kako mi kažemo, je barjaktar vida Boga, našeg pravaca. To nismo smeli da zaboravimo. Mnoge su muke bile na našem narodu. Mnoge, velike muke. I zaboravilo se. Samo je ponegde ostalo. Ponegde je ostala i ta pesma. Ostala je u okolini Valjeva, ali nisu smeli da kažu da je to posvećena barjaku. Nego pesma Đurđevdanska, pa neka i tako bude. I to je dobro. U mom Homolju je ostala cela.
I ona govori, ima veliku dubinu. Ona govori od koga mi potičemo, ko smo, čiji smo i šta nam je činiti. Naš barjak potiče od davnina, iz praistorije ga imamo. I znate, imaju ga svi sad, da kažemo, Sloveni, Srbi. Svi koji imaju iste boje, isti poredak, jer poredak je najvažniji. Isti poredak imaju na zastavi, znamenja mogu da budu različita, ali osnova je crvena, plava i bela najviša. Jer crvena boja je boja brade vida Boga, našeg pravaca. Plava boja ili modroplava, kako su pesmi kaže, je boja peruna Boga, gromovnika, sile najveće u vaseljeni. I bela brada, bela boja je boja višnjega Boga, svaroga, vladike vaseljene i vladavaca u vaseljeni. To nije malo. To je mnogo duboko znanje za onoga ko zna to. Sretnu me dva starca u Homolju i kažu, jel možeš ti nešto da učiniš za naš barjak, za našu zastavu? Ja kažem, pa šta ja da učinim? Ja sam žensko. Možeš, kaže, da pevaš pravilnu pesmu, pravilni poredak da imaš. Kaže, obrnuta je, zastava je obrnuta i čekamo dobro. Kakvo dobro čekamo kad smo obrnuli poredak? Ne može svevišnji da bude najniži. Mora da bude najviši, jer je svevišnji. Sama reč kaže. Pokušala sam tada, to je bilo 80. godina, da nađem neku mušku grupu, jer to muškarci treba da pevaju. To su silni glasovi, to je muški nose. Nisam uspjela. I tek sam prvi put kod Srđana došla na jednom skupu, govorila o tome i ispupevala tu pesmu. Pokušat ću da vam je pevam onako kako dolikuje. Oj ti Đurđe, lepi Đurđe, lepo li se promenjuješ, na sebe ćeš 3 dolame. 3 dolame do 3 Đurđe, prvu mećeš Đur crvenu, drugu mećeš modro plavu, treću mećeš najbeliju, najbeliju labudiju. Pod dolame, pod nizane, zlatne kite od poke. Brdolame perjanica, perjanica, zlatno perje. Sred dolame srpski znamen, na znamenu carska kruna. Pa se šećeš gore dole, da te vide lepe žene, da te vide svi junaci, da te nose barjaktari. Oj ti Đurđe,
lepi Đurđe, oj ti Đurđe, dični Đurđe. Na zdravlje. Hoću da vam objasnim, jer mi smo zaboravili ključeve pesama. Zaboravili smo šta one znače, šta one govore. Toga moramo da se setimo. Šta znači da te vide lepe žene? Uopšte u našoj srpskoj pesmi, da li je epska ili lirska, u narodnoj poeziji, kad se kaže lepa žena ili lepi čovek, znači božanskog porekla. To je mnogo bitno. Lepi Jova znači on potiče od Boga. Lepa Mara ili lepa Jana, bilo kako, ona je majka boginja. To moramo znati. To su ključevi, sve se pogrešno tumači zvanično. Hvala. To moramo znati. To je vrlo važno da znamo, jer na taj način mi sami u sebi imamo samopouzdanje. Mi smo neplašljivi, nestrašljivi. Mi smo neko. A to tako malo u lepim, malim stihovima.